Pozdrav moji pratioci, pozdravljam vas iz mog vinograda, ima malo snega, ali mora da se radi, ovdje se puno radi, jer ako ne uspijem, evo vidite kako se reže, ovo su dva luka, znači ovaj jedan preko žice, zašto preko žice, on kad rodi, on će znači da optereti to, ovako ne može da padne dole. Znači drugi luk ide na drugu stranu. Zavisi koliki je, da li može da je. To je vezanje. Ako imate znači vinograda ili dva, tri čokota, ako i nemate, ne znam. Ali dobro je sve znati. Evo vidite kako to deluje kad je povezano. Evo i ovaj red sam povezala, vidite. A kako deluje kad nije povezano, znači ovo ide preko žice, može vežem nekom vunom, zašto da ne vežem vunom, da bacim vunu, neću, to je vuna ostala od moje pokojne majke, ona je štrikla čarape, pa nek se vežu, eto vidite i vinograd, sve je dobro došlo. Ovaj luk moram pažljivo, vidite kako je on ovamo iskočio, da ga ne slomim, moram da pazim sad kako. A i da ne zapne za, znači, traktor kad ide. I vinograd se mora raditi sa razmišljanjem. I sa voljom moramo raditi. Ja sam kući danas napravila posnu pitu šampira i u vinograd. Nema sedenja, oni misle to se samo sedi, nema. Evo vidite kako je to lepo, ovo znači ide preko žice, on rodi, ovo je Moldavija. Odmah ću vam reći, imam ovdje Moldaviju, imam Portugizer, imam Smederevku, Rajski Riesling, Kambur, Afus. Sve vrste ovdje ja imam, mislim da ima jedno 21 vrsta Viktorija. I još mnogo. Ima i kardinal, to je rana jedna vrsta. On prvi bude, ima mirisavku. Neko je zove tamnjanika. I eto, to vam je Nana rekla. Pozdrav, ovo je moja trešnja jedna isto, galica, vidite. A ono što vidite na njoj je to protiv ptica dođu. Ovo je kalemljani oras, a i ovaj drugi nije kalemljani, ali nekad ne stignem da pokupim, ali iđu putom pa pokupe drugi, šta ćeš. Ali, neka im je alal, moraju da jedu, šta ćeš, kad ne znaju zasaditi. Pozdrav od Nane, ljubi vas Nana sve. I nastavi.